Opa! Šta ti je, boce? Ti bre izbaci pola bazena. Simo, evo to. Opa! Kistavana jebote. Kaži Simone, ja smo bili u Trstenik na piće. Jebote. Sad ću ja na glavu. Ajde Zeros, uzimaš mi memoriju, skurac. Se sudavi. Ovo je 2 metra, ovo je 2 metra, Zero je skočio. Snimi ovaj. Snimi. Ajde. Možda kažeš da si bio kod mojega Milana na bazen.